Poštovani gledalci, dobar dan, nalazite se na kanalu televizije Kopernikus, ja sam Snežana Nena Ivanović, upravo se nalazim u ordinaciji Vitalis. Moj današnji sagovornik jeste, kao što ste i navikli, doktorka Vesna Marinković-Mičić. Dobar dan, doktorka. Dobar dan, hvala vam što ste došli. Mi smo došli ovde kod vas u ordinaciju prosto da, odgovorimo na mnoga pitanja koje imaju direktnu vezu sa akupunkturom, jer ste vi najpoznatiji akupunkturolog kod nas u Srbiji, prosto ste i 90. godina doneli akupunkturu kod nas, edukovali ste mnoge mlade lekare, a akupunktura se sama po sebi pokazala kao vid lečenja bez, da kažemo, bez štetnih efekata, bez komplikacija. Akupunktura je najstarija medicina, to isto treba da se kaže, jer je to jako važno kada je medicina u pitanju. Zašto? Pa zato kada je nešto staro, onda sigurno znamo, protok vremena govori o tome kakvi su efekti te medicine i da li je ona škodljiva, jer mi možemo da proglasimo neki lek koji je sada novo otkriven da nije škodljiv, ali je potrebno vreme da se on prima pa da se vidi da li je on stvarno neškodljiv, bez obzira što pretpostavljamo to. A kada je akupunktura u pitanju, to je 5000 godina od prvoga zapisa, od prve pisane knjige pa do današnjeg dana, to je toliko vremena i toliko mnogo ljudi koji je lečeno akupunkturom da apsolutno znamo da je to neškodljiva medicina, medicina bez ikakve štete i koja može da se primeni bez kontraindikacija, bez komplikacija, bez ograničenja u vremenu, znači može da se primeni kod svakog čoveka bez obzira na uzrast, da li je to tek novorođenja beba pa joj je neophodna zdravstvena pomoć ili je to čovek u godinama, svejedno uvek i svima treba primeniti takvu medicinsku metodu kao što je akupunktura, a to je medicina bez štete i bez komplikacija. I zadovoljava ono osnovno doktorsko pravilo koje postoji kao zakletva, znači primum non nocere, pre svega ne naškoditi, jer medicina je tu da pomogne, da olakša, da popravi stanje kada su u pitanju bilo koje bolesti o kojima govorimo. Neke bolesti mogu da se izleče, ali neke mogu u potpunosti da se izleče, ali neke da se olakšaju, ali najvažnije ne naškoditi. To je osnovno pravilo. Ono što me zanima jeste da pričamo o bolesti, ako možemo da kažemo tako, uslovno rečeno o stresu, prosto je jedna bolest koju ne znam ni da li bi mogli da izlečimo, pošto se svaki put pojavi nova doza stresa. Znate kako, sve se izleči i stres se izleči, stres je kratkotrajan događaj, ali novi stres dođe, znači to je stanje odbrane, samoodbrane, znači stres je smislila priroda kao odgovor na neprijatnu situaciju, kao što su bile ove poplave kod nas, mislim, znači za izuzetne situacije kad smo mi u stresu i sada alarm se uključi kako da se spasimo, kako da se evakuišemo, kako da se sklonimo iz date situacije, kako da pomognemo bližnjima. To je uloga stresa. Ali stres ako duže vreme traje, onda on izaziva bolest. Zašto? Pa zato što u toku toga stresa, da bi mi bili spremni da iz malog prsta izvučemo tu energiju, potrebno je da se izluči adrenalin iz naše nadbrežne žlezde, da nam skoči krvni pritisak, da to malo promasira naše moždane vijuge, da se mi setimo kako možemo da se izvučemo iz date situacije. Onda srce brže lupa, krvni pritisak malo poraste, stomak stane, nismo ni gladni ni žedni. I onda spašavamo se u datoj situaciji. Prema tome, stres je smišljen kao biološki odgovor našega tela i prirode da nas izvuče iz neke, za nas i po našem mišljenju, katastrofalne situacije ili teške situacije. Sad, činjenica je da mi u svakodnevnom životu zamišljamo da smo u tim katastrofalnim, ali nisu one katastrofalne, one su naporne, teške i onda je to blaži stres, ali prolongirano traje. Svakodnevno mi, da li ćemo stići, sad je gužva, da li ću stići na posao, pa šta će mi reći ovaj, pa kako će reći ovaj, pa da li je sve u redu. To su sitniji stresovi, ali, znači, manjeg intenziteta, ali koji isto tako oštećuju naše zdravlje. Znači, ipak to je jedno stanje, hoću da kažem, koje ne možemo nazvati bolešću uopšte. Prema tome, mi ćemo pomoći akupunkturom da se izvučemo od posledica stresa, poput hipertenzije koja može da se javi, glavobolje koja može da se javi kao posledica stresa, napadi astme mogu da se javi kao posledica stresa, znači gušanje, znači sve što je nesanica, uznemirenost, strahovi, sve je to posledica stresa. Mi ćemo pomoći ljudima, znači, da se vrati u normalno stanje,
ali ako dođe do novih, da ne kažemo, ne daj Bože, katastrofa, nego mislim nove obične, što mi zamišljamo pod navodnicima katastrofe, stres će ponovo da se javi kao sistem naše samoodbrane i bolje je da se uključi, jer nas to jednostavno spašava. Sa ovim brzim životom svakako je stres taj koji je, da kažemo, ima ga više i ključni. Pa ima ga više, da, zato što taj brzi tempo života traži od nas da više poslova obavimo u toku jednog dana, što izaziva kod nas ta brzina, prosto da bismo postigli, mi sami sebi nabijemo krvni pritisak i napetost koja nije potrebna. Možemo, kada bismo sporije radili, ne bi bilo toliko te napetosti, a moglo bi sporije da se radi, ali jednostavno tempo, što vi kažete, života je takav da većina ljudi misli da mora, ali i činjenica je da se izgubi dosta u prevozu, činjenica je da se od današnjeg modernog čoveka ipak više traži nego što je to ranije bilo. Prema tome, ti stresovi ili osjećaj da smo pod stresom nisu bez razloga, ali bi se više postiglo kada bismo bili opušteniji, jer bismo onda sa više koncentracije i pažnje brže obavili ono za što nam treba pod stresom, iako se mi žurimo, a opet ne obavimo tom brzinom. Prema tome, opuštenost u smislu da se ne nerviramo, a koncentracija da ostane dobra. To je poenta i onda ćemo brzo. Ono što me takođe zanima, da li prilikom jedne terapije ili da kažemo tih 10 terapija, pošto obično ide 10 terapija u zavisnosti šta je problem, da li možemo da tretiramo i stres i gojaznost? A možemo, kako da ne, uvek to i kombinujemo mi, znači odajemo tajne, da, ali zbog pacijenata da bi lepo znali da ćemo mi uzeti u obzir sve njihove probleme i to mi jeste stvar što mi uzmemo anamnezu, porazgovaramo sa pacijentom i vidimo šta je razlog njegove povećane telesne težine. Da li je ta napetost, pa uključujemo akupunkturne tačke protiv napetosti i nervoze, ili je to metabolizam, ili je to povećan obim lučenja sokova u želucu, crevima, digestivnom traktu koje treba smanjiti i na taj način pomoći u procesu mršavljenja. Prema tome, akupunktura kao holistička, a to je holistička, znači za svakog čoveka pojedinačna i posebna, jer svako ima svoj razlog zašto ima povećanu telesnu težinu. Kaže se da ženske osobe imaju barem 5 razloga više od muškaraca da imaju povećanu telesnu težinu. Zamislite, pa zašto? Pa zbog ciklusa menstruacionalnog, znači moramo da delujemo na hormone, hormonalnu ravnotežu, znači PMS, predmenstrualni sindrom, pa onda imamo trudnoću, pa posle trudnoće, pa laktaciju, pa ulazak u menopauzu, već sam vam navela 4. I imamo, recimo, uzmemo samo problem štitne žlezde koji je češći kod žena, to je poremećaj metabolizma, koji je češći kod žena nego kod muškaraca. I već, evo, 5 razloga više, samo zato što su žene da imaju višak kilograma, mislim, ali delujemo na svaki od tih problema pojedinačno, a i zbirno, znači, onako kako je to potrebno, svakom pacijentu, ne samo kad je u pitanju telesna težina, nego kad je u pitanju bilo koja bolest. Moram samo da vas pitam, pošto imate mnogo iskustva, naravno, u rešavanjima, lečenju svih, da ne kažemo svih, dugačak je spisak vrsta bolesti, da, ali gojaznost je tu, da kažemo, akupunktura se jako dobro pokazala. Sad, da li je teže skinuti kilograme koji su nastale pri tog hormonskog poremećaja? Ili kad su nasledni. Pa ima i toga. Ili koji su to kilogrami? Najteže je kad su zbog hormonskog poremećaja, jer znate, vi treba da delujete na hormone, znači usporeni rad štitne žlezde, štitaste žlezde dovodi do usporenog metabolizma i onda to je, mislim, možda najgore. To je hormonski poremećaj. A ovi poremećaji seksualnih hormona, estrogena, progesterona, na njih lakše delujemo i na ove, ali ovo je najteže, ako hoćemo da kažemo, poremećaj štitne žlezde. A ovo što je nasledno, pa to sve može lepo da se deluje. To nasledno je da dobro... Samo kata nas na frižider u čitavoj porodici da se ne bi jelo. Ne, može to, jako je nasledno, samo da se javi u odgovarajuće vreme.
čim primete da su povećali telesnu težinu, jer vidite kako... Dolaze deca, izvinite. Dolaze deca. Gojazno, pošto imamo jedan... To čim pođe u školu, znači od 8. godine života, već mora da počne da se vodi računa. Pa videli ste kako u ovim zapadnim zemljama već su zakonom zabranili slatkiše pored kasa, da deca ne bi spontano na kraju plakala ili tražila da je kupim i slatkiše. Jer samo navođenje dece na uzimanje slatke te hrane ugrožava im se zdravlje. Ugrožava im se zdravlje i dovodi do viška kilograma. Prema tome, treba na vreme voditi računa u što ranijem uzrastu, pogotovo ako imamo tu genetsku predispoziciju, znači ako su nam tata i mama deblji. Mi smo, znači lekari, odavno definisali da bez obzira što imamo predispoziciju ili za srčane bolesti, takođe otac, majka imali srčane bolesti, to ne znači da ćemo i mi, ako vodimo računa o faktorima rizika. A faktori rizika zna se koje su održavanje, jedan od njih je održavanje normalne telesne težine, jer to ugrožava ne samo naš lep izgled, nego ugrožava ili mogućnost nastanka dijabeta, nego ugrožava kardiovaskularni sistem, znači na prvom mestu, znači naše srce. Onda isto se ima niz drugih saveta, ali to je posebna tema. Znači mi možemo da sprečimo srčane bolesti ili neke druge bolesti koje god su, bilo koje da su nasledne, mi ćemo ih sprečiti ako na vreme, znači blagovremeno, a to je u mlađem uzrastu, javimo se, ne mora uvek u dečijem, ali u adolescentnom već, znači u periodu puberteta, već treba razmišljati, ako imamo više kilograma da se oslobađamo tog viška, ali može i sa 8 godina već, čim krenemo u školu, vidi se da li je višak ili ne. Evo još jedno žensko pitanje, inače imamo ovde pitanja gledalaca, svakako da budemo i u temi sa vremenom koja je oko nas, a prosto i sa ovim savremenim bolestima, pošto ih je zaista sve više, gojaznosti, stresa i tako dalje. Sad smo se malo, da kažemo, zakačili nečega što je uslovno rečeno u vezi sa gojažnošću, a ovo opet je u vezi sa ženskim problemima. Tako da ispoštujemo gledateljku koja je pisala. Probadi u dojci, tako se zove to pitanje. Pošto znam da imate modernu ginekološku službu, evo mog pitanja, imam 40 godina i već godinu dana osjećam probade kroz levu dojku i ta dojka je hladna. Ti probadi su mnogo jači pred menstruaciju. O kakvoj je bolesti reč i kojem lekaru da se obratim? Znači, ovako, što se toga tiče, moramo ozbiljno da shvatimo problem, bez obzira što on može da bude naivan i ništa strašno, jer skoro svaka ženska osoba pred menstruaciju ili u periodu ovulacije osjeća izvesne probade u grudima i, mislim, određene promene. Dolazi u periodu, znači, kada naraste hormon progesteron, dođe do rasta i svaka ženska osoba prisjetit će se da prosto osjeća se naduvena sva, pa i grudi se naduju. Pa može doći do porasta mlečnih, nekih mlečnih žlezda, pa osjećaja probadanja i sve to bezazleno, bez ikakvih, da kažemo, bez ikakve patološke pozadine. Međutim, živimo u opasno vreme. Mi smo ovde bombardovani i da nismo bombardovani, vreme donosi maligne bolesti, a posebno što smo bombardovani, naš imunitet je značajno smanjen i ne samo to, došlo je do izbacivanja štetnih materija koje su... Zračenja koje su jasno kancerogene. Znači, te sa osiromašenim uranijumom nisu bezazleno, one su ušle u sistem, u vode, u svašta i tako da je porastao broj malignih bolesti. Zbog straha od malignih bolesti, mogućih malignih bolesti, bolje je sprečiti nego lečiti. Bolje je otići na jedan pregled, na jednu mamografiju, ili otići kod doktora ginekologa, ili doći kod nas kod doktora ginekologa, ili otići na onkološki, zašto nije tamo ništa strašno, otići pregledati se, najbolje mesto, sigurno, da se otera strah, jeste otići kod najviših stručnjaka, to su onkolozi na Onkološkom institutu. Pitanje sledeće ima veze sa opet nečim što smo pomenuli u malo pređašnjoj priči, sa štitnom žlezdom, vi ste je samo pomenuli kroz priču, zašto jedan od faktora zbog koji može doći do gojaznosti, ja imamo konkretno pitanje. Imam dijagnozu Hashimoto, hronična upala štitne žlezde. Rečeno mi je da je bolest vezana za loše funkcionisanje odbrambenog sistema. Dali su mi lek i rekli da moram da ga upotrebljavam celoga života. Recite mi nešto više o tome, da li stvarno ću morati da upotrebljavam lek čitavog života. I nešto, doktorka, pored odgovora na pitanje, eto i o tom odbrambenom sistemu i funkcionisanju da nam kažete. Da.
Kada govorimo o Hashimotovoj strumi, ona nastaje na bazi poremećaja imuniteta. Znači, stvaramo antitela protiv sopstvenog organizma, u ovom slučaju protiv sopstvene štitne žlezde. I zato to spada u onu grupu autoimunih bolesti koje mi možemo da lečimo akupunkturom, na svu sreću. Ja sam kao lekar zapadne medicine zaista bila oduševljena da možemo da pomognemo ljudima koji imaju poremećeni imunni odgovor, a to je slučaj i kod Hashimotove strume. Tako da imali smo jasne pokazatelje, znači sa laboratorijskim potvrdama u pravilnom lučenju posle hormona štitne žlezde, posle odgovarajućeg broja akupunkturnih tretmana, znači kod lečenja Hashimotove strume. Da li će morati u tom slučaju, ako se ponavljaju akupunkturni tretmani, neće morati da koristi te lekove, jer to je cilj akupunkture kao i kod alergije, ako to izgleda sasvim nešto drugo, ili bronhitisa i bronhijalne astme, i to je poremećeni imunitet. Da ne kažemo i reumatizam kada imamo čvoriće one po rukama koji nastaju kao autoimuni odgovor. Znači, tu akupunktura daje svoje izvanredne efekte, s tim što možda ćemo morati da ponavljamo, a što da ne ponavljamo nešto što je zdravo, osjećamo se celokupno bolje, ne samo ta bolest zbog koje smo došli, nego čitav organizam se regeneriše, popravlja i bolje funkcioniše. Pitanje, pošto dolazi do ugrožavanja, kao što ste rekli, unutrašnjih organa, da li, neishranjenosti. A zahvaljujući akupunkturi, da li može da se brže revitalizuju? Brže se revitalizuje. Imali smo takvih slučajeva, mislim, evo, nedavno, možda svejedno prošle nedelje ili svejedno nedavno, a onda prođe neko vreme pa vidite tu osobu. Jednostavno pojavljuju se osobe sa takvim problemima kod nas i potpuno se stabilizuju. Ako nas slušaju i ako prime odgovarajući broj terapije koji je neophodan, to su 2 serije po 10 akupunkturnih tretmana. Sada što se tiče psihičkog stanja, znači ono je danas, kao što smo govorili u uvodu o stresu, prosto nastavak stresa je strah ili depresija i neraspoloženje koje može da se javi, koje postaje prisutno zbog načina života, sistema života, neizvesnosti koja postoji. Krize, jeste. Ekonomske krize, nedostatka posla i uopšte jednog sveobuhvatnih faktora koji mogu da dovedu do toga, mada nekada imamo i endogenih razloga. Akupunktura pomaže u popravljanju raspoloženja, volje i optimizma, samopouzdanja i sigurnosti. To je ono što je najvažnije. Jer šta je vrednije od zdravlja? Zdravlje je najbitnije od svega. Da li imamo ili nemamo materijalnih dobara, manje ili više, to je besmisleno. Posla, naći će se neki posao koji možemo da radimo. Mada mladima to pričati koji ne vide gde bi, ako nemaju posao konkretno, ne vide izlaz, ne vide zašto bi bili bolje. Ne vide zašto, da. Ali svi se nadamo da će situacija, kaže, kada dođemo u loše, onda mora da dođe bolje. To je, ja mislim, ova naša situacija sada, da će mnogi mladi ljudi naći posao i vidite kako su divno reagovali u ovoj situaciji u kojoj smo se našli. Svi pokušavaju da nešto rade, da pomognu jedni drugima. Jednostavno, mi sa akupunkturom, šta mi možemo, to je vaše pitanje, šta mi možemo? Možemo da delujemo na psihu i na psihičko stanje, da popravljamo raspoloženje, volju i optimizam, to je najbitnije, jer sama činjenica da prilikom akupunkture dolazi do lučenja endorfina. Ali pacijenti treba da pokažu makar toliko volje da dođu na akupunkturu, što kažu, ne možemo da delujemo preko televizije, ali kada dođu i kada to ispoštuju, da dođu na odgovarajući broj terapija, možemo da im pomognemo da se popravi njihovo psihičko stanje, bez obzira kog je stepena. Doktorka, stigli smo do kraja našeg razgovora, nismo do kraja emisije, imamo još vremena, ali za to... Hvala vam što ste došli, i nadam se da smo odgovorili barem delimično na neka pitanja. I ako prosto bude još pitanja koji gledalci imaju potrebu da postave, znaju brojeve telefona, mogu da se jave ordinaciju Vitalis, odgovarat ćemo u narednim emisijama. Jeste, možda smo trebali nešto reći o nekim akcijama. Ili imaju, su sada trenutno u toku akcije, šta je sad? Na primer, mi smo
zbog situacije koja nas je zadesila, mislim, čitavu naciju i zemlju. Mi smo, evo, dali da mogućnost da ko se javi prvih 5 do 10 pacijenata da dobiju potpuno besplatno akupunkturno tretman. Dakle, za vreme emisije? Za vreme emisije. I reprize. I reprize, da. Čuli ste doktorku Vesnu Marinković-Mičić, ovo je, da kažemo, jedan humanitarni doprinos, trenutno smo svi solidarni, jer te posledice od poplava će trajati jedan duži vremenski period. Mi smo to davali i u drugim emisijama i tako. Kad je bilo aktuelno, ali treba se rasporediti. Jeste, treba se rasporediti i drugo, bit će to potrebno i posle i jednostavno a zdravlje je najvažnije. A zdravlje je najvažnije, ima puno i mama i trudnica koje su bile u kućnim centrima, možda su neke još uvek. Sada ćemo poslušati vaše pacijente da vidimo šta oni imaju da kažu. Doktorka, hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, vi ste čuli, akcija je još uvek u toku. Prvih 5-10 koji se jave do kraja emisije i za vreme reprize, neće, što kaže doktorka, neće brojati. Dakle, to je jedan mali doprinos ordinacije Vitalis. Vi naravno ostanite na sva 3 kanala, a emisija još uvek traje.